Treba da razgovorim dobro o Lebnu Gurunu. Ma sad tebi priču za Lebnu Gurunu. Nisam. E, sad ću. Lebna Guruna, to ti je naša seljačka zgradica. Mi tu pečemo leb, lepinju, pogaču, gibalicu, pitu i pras. Čime neka preslava ili rođendan ili ispraćaj u vojsku ili šta ti ja znam, darivanje, svadba i tako dalje, ne daj Bože ove sahrane ili daće. Sve tu pečemo šta nam treba. Ovo ti ovde kube, vidiš? A sa strane su otvori koji se zovu rauške. Čim se dobro to razgori i usija, otvore zatvorim ciglama. Ovo ovde zatvaram ovim plekanim vratima. A ložim samo suvim granjem. Kad se to dobro razgori, zatvorim, čekam da izgori, onda izgrebem pepeo napolje, turim unutra leb, prase ili gibaricu i čekam da se ispeče. Sad idem kod telice na večeru. Čujem ima neki opasan pasulj. A ja ću da donesem vruće kobasice iz Lebne Furune. Ima da se uprepasti kad ih vidi. Cuš ti kažem. Lebna Furuna je neophodna seljaku. A i lebac je nekako... Onaj gradski je dobar, neću da kažem. Samo davi u grlu ko suvi kolači. Nego da dođeš jedan put u nepričavu, da topimo vruć lebac iz Lebne Vurune u pretop od prasećeg pečenja.